konkursa za kupovinu seoskih kuća koju ove godine raspisalo Ministarstvo za brigu o selu traje do 1. novembra. Kakva je zainteresovanost mladih bračnih parova ovde u opštini Aranđelovac i koliko njih je konkurisalo, koliko je dobilo kuću? Evo, za sada imamo potpisan jedan ugovor koji se upravo realizuje. Imamo još tri zainteresovana bračna para koji su u završnoj fazi prikupljanja dokumentacije i ovih dana očekujemo da podnesu aplikaciju zajedno sa opštinom, jer javni poziv je tako koncipiran da jedinice lokalne samouprave praktično zajedno sa tim bračnim parovima aplicira za ta sredstva. Inače, maksimalan iznos koji se može dobiti, maksimalan iznos bespovratnih sredstava je 1.200.000 dinara. Kuća sa okućnicom, to jest procena vrednosti kuće sa okućnicom koja je predmet kupoprodajnog ugovora, ne sme preći navedeni iznos. Znači, imamo interesovanje iz svih delova opštine Aranđelovac. Naravno, taj program je tek počeo, imamo nekih najava iz Ministarstva za brigu o selu da će taj program biti nastavljen i u narednom periodu, tako da za sada nam je rečeno da na bazi interesovanja koje je iskazano prema Ministarstvu, da će imati dovoljno novca i da prijave primaju do 1. novembra, što ne znači da u narednom periodu ljudi neće moći da apliciraju, verovatno se čeka donošenje budžeta za sledeću godinu, pa ćemo videti. Uglavnom, svi zainteresovani bračni parovi i ljudi koji su u van bračnim zajednicama, tako da i oni imaju pravo da konkurišu, mogu da se obrate Odeljenju za privredu i društvene delatnosti, mi ćemo im pomoći u pogledu prikupljanja dokumentacije. U svakom slučaju, mi kao opština Aranđelovac smo u obavezi da potpišemo neprijavni obrazac kao suaplikant. Novac se transferiše na račun budžeta opštine Aranđelovac, nakon čega se transferiše krajnjem korisniku koji je u obavezi da u roku predviđenom javnim pozivom taj novac uplati prodavcu nepokretnosti i o tome izvesti jedinicu lokalne samouprave, koja je opet u obavezi da izađe na teren, da utvrdi da li je izvršena kupoprodaja, da li je sve realizovano u skladu sa javnim pozivom Ministarstva za brigu o selu, i o tome podnese izveštaj Ministarstva. Za sada je potpisan jedan ugovor, rekli ste, radi se o porodici koja je dobila praktičnu kuću u Banji. Koja to sela su još zanimljiva, aktuelna mladim parovima ovde u našoj opštini? Evo, danas smo imali bračni par iz Partizana. Njima će danas biti potpisan prijavni obrazac, oni će verovatno tokom sutrašnjeg dana podneti aplikaciju Ministarstva za brigu o selu. Tako da, ja se nadam da ćemo imati još uspešno realizovanih aplikacija i da će biti potpisano još kupoprodajnih ugovora.